Srbija je danas zvanično dobila novi ustav proglašenjem na svečanoj sednici u Domu Narodne skupštine. Predsednik Republike Boris Tadić današnji dan smatra posebno važnim za Srbiju, jer je predsednik Republike Boris Tadić dao glas za Srbiju. To je put, po mom dubokom uverenju, prema Evropskoj uniji. Istovremeno, hoću da naglasim da je moje duboko uverenje od presudne važnosti, imajući u vidu da ustav bez mog dubokog uverenja nema puno značenja. Predsednik vlade Vojislav Koštunica smatra da je proglašenje ustava istorijski čin, jer je Srbija posle 103 godine dobila dobar svečani koktel. Svečanost, stabilnost, budućnost i uveren sam da će i naš ustav jednostavno trajati do sutra. Predrag Marković zakazao je za sutra nastavak sednice na kojoj će Skupština razmotriti predlog ustavnog zakona. Prema tom predlogu parlamentarni izbori trebalo bi da se održe u roku od 45 do 120 hiljada dana, dok bi predsednički, pokrajinski i lokalni izbori bili raspisani za večeras u 3. Predsednik Republike će biti u jako teškoj poziciji da raspiše izbore u petak, jer ako je minimalni rok 45 dana, to pada na ponedeljak. Ako je to posle nove godine, sasvim sigurno da ćemo podržati. Ukoliko nije posle nove godine, makar jedan dan, nećemo. Ja poručujem i Koštunici i Tadiću da im nikakvi dogovori ne vrede. Vi ste gledali Drugi dnevnik. Ostanite uz Radio Televiziju Srbije. Prijetno večer.